Idemo, Žiksa. Beži iz ove vrućinčine. Riba je prelepo pečena, prelepo se odvaja i stvarno je preukusna. Da li ima stvorenje koje više može da spava od tebi? Ako ne spavaš, onda dremaš. Zorka, idemo ja i Žile u skitnju malo. Ovaj put ne mogu tebe da povedem, pošto idem na kratko. Popodne je oblačno, mirno i tiho. Ja to hoću da iskoristim. Da odem na pecanje i da probam da prevarim neku krupnu ribu da upecam. Pošto svetlost dana neće još dugo da traje, tako da ne znam koliko ću da se zadržavam. Idemo ja i Živko sa motorčetom malo da probamo da pecamo i brzo se vraćamo. Pa ćemo drugi dan da vodimo tebe kad bude lepo vreme, da možeš da se kupaš. Ajmo da vidimo gde je ovaj Staronja. Da li on spava? Njemu je tu devojka, tako da on sigurno ne spava. On ima pune ruke posla. O, Macane! O, Macane! Jeli, ti mogu ja da te ukrade malo te devojke? Ajde vamo na tvoje mjesto. Hoće da te... Pitaj devojku ili pa će da te pusti da ideš na pecanje samo. Ajde da se vratiš na tvoje mjesto. Živko! Ovdje pusti. Tako. Bravo, kralj, moj. Ćemo na pecanje, a? Ajde, pokaži. Cokan moj, ajde. Idemo da uzmemo štapove, čizme, varalice, griper i da idemo da koristimo ovo lepo vreme za pecanje. Idemo sa Tomasom, Živko. Idemo brzinski malo da probamo. Pa ko hoće, hoće. Ajde da uzmemo Tomasa. Automatika nisam vozio ko zna od kada. U zadnje vrijeme vozio sam 14-icu, ali sada sam spremio nešto da joj uradim, tako da nije u funkciji trenutno. A gospođica Zorica mi je baš lepo sredila moje motore. Za ovaj automatik ću da joj oprostim ovo sedište. Ali za ovu 14-icu to neću moći da joj zaboravim nikada. Samo da znaš. Vidimo da li će ovo hteti da upali. Opa, šta je ovo? Samo mi kaži da si gumu pregrizla. Pogledaj me. Jesi dirala gumu? A? Ja kad sam parkirao ovaj motor, ta guma je bila zdrava. Sve mi živce pojede ti, Zorice. Pa da li sve moraš da upropastiš? I ovo malo slobodnog vremena što imam, ne mogu da iskoristim. Ti si mi nanela štete više nego svi kučići pre tebe zajedno. Gledaj, gledaj. Samo nešto da uzme da mi pokvari. Au, nema pojma. Nema pojma. Evo koliko šurti, samo da im da li nije na ventilu. Nije. Evo ga ovdje. Nema, ali 100%. 100% sam siguran da je ona to jela. Evo sa tablicom šta mi je uradila. Ta tablica. Sve mi živo polomi i pokida. Čuješ šta ti priča? To. Ko je to uradio? Sedi dole. Ko je uradio ovo? Čuješ šta ti pita? Ko je uradio to? Ništa, Živko. Sad umjesto da idemo na pecanje,
Sad moramo da uzmemo to da sredimo. Tako da pecanje ostaje za neki drugi dan. Pa ovo si ti namjerno uradila. Kad ne možeš ti da ne idemo ni mi, jel? To je tvoja politika. Pa nije ti lepo što tako misliš. Umjesto da sad samo upali motor i ne razmišljam ništa, ja uopšte ne mogu ni da idem na pecanje. Propade mi dan zbog tebe. Ajde, dodaj nešto. Ajde. Uzmi, dodaj mi. Hoćeš. Ajde ti mi dodaj. Ovdje, Žiks. Jer vidiš šta si trebala da uradiš? To si trebala da uradiš. Beži tamo, ajde. Gledaj, ne daj mi ni dođijem. Skloni se bre tamo, magarče, jer... Što li te ja volim toliko? Sad da vidimo kolika je šteta, da li može da se okrpi ili mora da se zameni. Ovaj ne može bez njegove devojke. Da počneš da me slušaš nešto i molim te nemoj više da praviš štetu. Molim te, znaš ti koliko ja tebe volim? Znaš ti koliko ja tebe volim? Ne znaš ti ništa. Koje maltretiranje ti doživljavaš od nje, Živko? Brate moj. Hoću da uhvatim ja ovu unutarnju kako je počelo. Stara je guma mnogo, ispustila se. Ne mogu bukvalno da je nađem. Evo je. Nema trna nigde, ovo je od zuba 100%. Ali mislim da imamo sreće i da ovo može da se okrpi. Nju ćemo da sredimo, a spoljnu ćemo da kupimo drugu. Nema, baš se ispustila ova. Nije više za upotrebu. Tebi pomoći nema. Ovo je baš stara guma, cela se ispustila. Nju ćemo morati da kupimo. Evo ti, igrice, tvoje. A eto, to te ne zanima, to što ti kažem da smiješ da diraš, ti nećeš. Evo ga ovdje. Ova je neka debela previše. Ova je dobra, mada i ova je debela. Mora da ima tu negdje i tanka. Evo ga ovdje. Ova od bicikla vidi, ekstra. Lepak. Šmirgla. Pola ovog parčeta. Uzet ću ovaj malo jači lepak ipak. Ipak je to trkačka mašina. Čekaj da odmastimo to lepo. Ne prelazi. To ćemo da stavimo tako da stoji. Živko, ti moramo biciklom da idemo za novu gumu. Gle, ej, šta radiš to? Evo, ništa, ja tebe moram da zatvorim sad, samo da znaš. Inače, rasturi ti ove delove i alat i ovu gumu imaš da isečeš na još 6 mjesta. Ja i ti Žile ćemo biciklom
Danas baš nemam sreće sa gumama. Nadam se samo da ova nije bušna. Da je samo ispustila. A mogu samo da se nadam, izgleda da jeste. Skroz je mrtva. Ja, ovo neće ni da duva. Moram da stavim jedan ovaj mali kamičak preko ventila, pošto ovo ovdje nema ono da stisne iglicu. Ispalo mi je. Odlično. Može da izdrži tih pola sata, sat koliko nama treba bicikla. Sad je Živko. Živko! Gle. Pa sve patike podavi, čovječe. Nemoj to da... Nemoj da je diraš. To su... Neka. Svako je glavu otkinut, dođe. To su Zoricine igračke. Idemo ja i ti da kupimo novu gumu za automatiku. Ne mogu ja da izađem uz ovo brdo s tobom. Opa. Časkom ćemo mi to brzinski, a i ti to odradimo. Jel tako, Žiks? Vidi kako su ljubomorni na tebe što se ti voziš biciklom, a? Najpametniji pas na svijetu. Bre. Svi ti zavide, svi su ljubomorni na tebe, si vidio? Stigli smo. Ajde. Sad treba naći gume u svom ovom lomu. Tu ih nismo stavili, tu su od benda, od motora, gusenice. A ono što nama treba, nema nigde. Traži još, Živko. Eno su onda. Šta se ujedaš, bre? Šta im je, Živko? Šta se ujedaju? Vidi ko je vredan. Poznaješ ovog čovjeka ovdje, naše komša? Tamo je nevo da pojedemo posladali. Jesi Žiks? Šta ima? Kako ide posao? Nije loš. I ova bicikla grdna ne može više. I ona je mnogo stara. Zrela je zamijenjena. Sve se redom čuje, svaki leže. I ima lufta i čuje se.
Nema njoj više popravke, mora da je zamenimo. Opa! Ajde, skači. Ajde, stigli smo. Još da se voziš. Skači. Ajde. Tako. Da vidim malo uhvatilo lepo. Trebalo bi da je to uhvatilo lepo. Zorice, Zorice. Čekaj, skloni tu tamo. Ne znam samo što sam te uopšte zvao. Kad znam da ćeš da praviš probleme sam. Gledaj, gledaj, obali biciklu. Jesi bre ti blesava? Šta radiš to? A? Ajde, tutem tamo. Vidi ako možeš i njoj pojedi sjedište ili pokvari nešto. Nemam šta drugo da popravljam. Nego samo ono što mi ti napraviš. Ajde da iskoristim priliku kad smo već to skinuli da odmastimo ovaj doboš malo. Šta krcaš to? Štetočina jedna. Evo ti patak, idi davi patka. Šta je? A? Znaš li ti koliko ja tebe volim? A mnogo si bezobrazna. Beži, idi tamo, ajde. Kad je nova guma, kako je meka i kako lako se vraća na mene. Da stavimo da... O! Dobro skače ova. Samo da lepo izađe guma svuda. Opa! Šta je, Žiks? Čekaj, moramo da završavamo, moramo da radimo, moramo da završavamo. Beži tamo, ajde, tuta. Ne da ka nešto. Tako. To. Možemo da vraćamo točak na svoje mjesto. Ta matica. Umalo da optužim Zoricu da je ukrala ovu maticu. Jo, lanac nisam vratio, bravo Marko. A sve ja moram po 2 puta. Vidi ovaj što pase travu. Gledaj što gleda šta može da pokvari. Ništa to ne gledaj, slobodno. Nemoj da si pipnula tu biciklu. Ajde, tutaj. Završili smo mi ovo, a? Ništa od pecanja danas. Sutra i narednih dana ne mogu li imam puno posla. Danas smo mogli, ali Zorica je bila protiv nas. Tako da neki od narednih dana ićemo na pecanje. Idemo da jurimo klena. Sad su velike vrućine, klen radi dobro. Soma ćemo isto da jurimo u nekim plićim vodama. Ali Zoricu nećemo da vodimo. Samo da znaš da nećemo. Samo ja i Živko idemo sa automatikom.
nego sam te probudio. Izvini. Evo, celo selo se skupilo. Svi kučići su došli. Čim su čuli da te zove. Kako te vole, a? Uaj bre. Dosta slizanja. Ajde sad. Da se pokupi ovaj alat. I da se odmara. Sutra imam puno posla. Zorka, gde ode sad ono kuće? Gde ti je otišla drugarica? Snajka, gde si? Dođi vamo. Beta, meni je u ovoj garaži dovoljno nereda, samo da znaš. Meni treba neka snajka koja će malo nešto da sredi, a ne samo još veći lom da pravi. Ti si dobra, grdna, ali si mnogo bre nemirna. Imaš sreće što te Živko toliko voli. Čekaj, Zorice. Pa te ja čuvam i pazim šta da radim. Kad se zaljubio, a ja njega mnogo volim. Ajde, moram da te zatvorim malo, sve mi živo prevrno ovde po garaži. Dođi. Ti švaleru malo da biraš koga dovodiš kući. Jesi čuo? Mogu bi malo neku mirniju devojku da dovedeš ponekad. Ovako, danas mi je rođendan. Znaš što? Hvala. Hvala što mi čestitaš rođendan. Zato ću da te vodim negdje na pecanje. Danas mi je rođendan, pa ću da uhvatim malo vremena za sebe. Mogao bi da odem sa Živkom negdje na pecanje malo. Evo, brat mi je poklonio ovaj šator koji, nažalost, ne umem da sklopim. Nisam do sada imao ove šatore koji se sami montiraju. Šator je prelep, ali šalim se ja malo. Naravno da ću naći način da ga sklopim. S obzirom da mi je rođendan, planirao sam malo da odvojim vremena za sebe i da povedem Živka na pecanje. Ići ćemo sa Tomasom, tako da na njemu nema mjesta za Zoricu. Inače, Zorica ne izlazi iz svog džakuzija. Temperature su stvarno nenormalne i zadnjih 7 dana gotovo da nijedan dan nije bio ispod 35 stepeni. A zadnja 2 dana temperatura je prelazila i 40 stepeni, što je jako, jako vruće. Nivo vode je vjerovatno jako nizak, tako da ne znam kako će to pecanje biti, ali probat ćemo da pojurimo klena. Čak i noćas temperatura nije silazila ispod 30 stepeni. Bukvalno nema spavanja noću. Ali svakako mi ćemo da se potrudimo da upecamo neku ribicu, a s obzirom da mi je rođendan, kupio sam neku pastramku, pa kada se vratimo sa pecanja, ispeći ćemo je na roštilju. Rečnu ribu normalno vratit ćemo nasad. Imamo jedan zadatak koji samo moramo danas da završimo, to mi se već duže vreme vuče po garaži. Sa svog Tomosa 14 razvalio sam viljušku. Stigli su mi svi delovi, tako da to ću na brzinu samo da montiram. Nju ću da sastavim i onda možemo da idemo na pecanje. To su viljuške motora starog 50 godina. I veliki je problem što nema majstora više koji hoće da prihvate to da rade, servisiraju, jer ti šafovi se jako teško odvijaju, a veoma lako lome. Inače, to je jako prosto za rad i najjednostavnije moguće. Eto šta tu sve ima od delića koji se menjaju. Imaju opruge unutra, plastične biksnice, jedna veća, jedna manja, semerinzi, imaju neki čistači koji su napravljeni, ja bih rekao, od nekog tvrdog sunđera, eto, kao neko meblo izgleda. 2 čizmice i to je to, to je cela viljuška. S obzirom da je to sve staro i krto, jako puno vremena treba odvojiti i pažljivo treba odvijati svaki šaf. A to ne može da se naplati kod tih motora i onda majstori to neće da rade. Tako da ako vozite Tomos, a ne razumete se u mehaniku, u problemu ste. To je to što mi menjamo danas. 4 plastične biksnice, stavljamo novo ulje, sve sam lepo oprao i samo trebam da sastavim.
Golubovi mnogo bolje podnose temperaturu od pasa. Ali ovih dana bukvalno gori nebo. I danas ima 40 stepeni napolju. To je jako, jako visoka temperatura. Baš je teško da se diše, pogotovo na betonu. Na asfaltu je još gore. Zato mi idemo danas da se kupamo malo. To je sreća zato što je moj rođendan. Inače bi ja morao da radim danas. Zorka, ona uvek uhvati najdeblju ladovinu. Njoj sam napunio jedno bure, ne bure nego jednu lodnu veliku sa vodom i ona ne izlazi iz nje. Ona grdna malo leži u onom koritu sa vodom, pa posle toga se uvalja u prašinu. I ovih dana nikako nije čista. Šira, uža. Momci, vi ste baš gladni, jel? Samo do navoja dok dođe, pa ću sada da je privučem za... Ali evo, tačno toliko fali. To je završeno. Žile, ajde, pakuj alat, idemo na pecanje. Šta nema ovdje? 12. Znam da sam skoro kupio. Vrućina je, znači topim se, gorim ceo. Sad ima i 12. Sipao sam ti najbolje tu i da te ostavim. Idemo, Žiksa. Beži iz ove vrućinčine. Ovdje je kao u Rerni. Idemo ja i ti, mili moj. Malo da se kupamo, malo da pecamo. Pa ćemo da se vratimo da spremimo lepu večeru. I da uživamo nas troje zajedno. I Betu ćemo da pustimo. I Betu ćemo da pustimo kod nas na žurku. Ove čizme samo što se ne istope koliko su vruće. Da ovaj mobilni samo ne ispadne, da ako ispadne gdje će, ispašće u čizme. Zorice, da budeš dobra. Nemoj da si pojela neke popuče ili nešto dok se ne vratimo. Bićeš kažnjena. Izbacit ćemo te sa žurke. Čekaj da upalimo to, šta nema. Evo, devojka, ti se odmah ljuti što ideš sam. Neće nigde. Nećemo u kafanu. Idemo na pecanje. Ajde, Živko.
Ošamutilo te ovo sunce načisto. Ti si crn kao lepak si za sunce. Ajde idi siđi u vodu malo dole, okupaj se. Šta je ono? Svrakica. Nije, možda ide tlić, ne mogu da vidim. Ajde, idi dole Žiks, idi. Idi okupaj se. Bravo kralju. Gledaj, gledaj, ja mislim on žedan. On juri žabe. Polazimo re ovamo, folirantu jedan. Ajde idemo. Dođi. Ja ti odo. Pa ti trči posto. Aha, viš kako cvikaš sad. Silazi, dalje ne možemo. Stigli smo do vode. Vrućina je katastrofalna. Katastrofalna. Voda je nešto sumnjiva. Ne znam što je ovako mutna. Nije mutna, malo je zaprljana samo. A to vidimo patkice. Svakako ovo nije zaprljano od nekog nevremena ili kiše, pošto ima puno brana uz Ibar, moguće da je neka brana puštena, tako da ta voda će da se menja. Bukvalno za pola sata može biti dosta bistrija. Samo ne znam koliko će to da mi bude lepo za pecanje. Živko se zavuku baš ispod ovog granja. Mora da je napipao nekog pacova, evo ga, izdiže granje. Jel pobeže? Ja ću da pogledam sada ovo mjesto tu i moram prvo da se okupam. Kipim. Glava mi kuva, samo što mi se ne otvori poklopac na glavi. Moram da budem oprezan samo, jer vrlo lako može da mi uđe zmija. Tu se neki kjer kao da treba nešto. Treba mi kačket sada. A s obzirom da je oko toplo i da smo pored reke, vrlo lako može zmija da uđe. Tako da ću dobro da zatvorim ranac. Mobilni novčanik isto ću da ostavim ovdje. Ovdje nema ko da ga ukrade sigurno. Ovdje ne mogu nikako da dođem do vode. Živko! Gdje je ono kuće sada gazi ispred mene da plaši zmije? Au, ovdje je top. Ja ne silazim dole, samo da znaš. Ja skačem odavde direktno. Ne znam koja je dubina, ali ne moram da skačem na glavu. Na noge ću. Samo da uvatim malo zaleta. Dođi Žiks. Dođi kralju moj, dođi da se oladimo malo pa ćemo da idemo da pecamo. Voda je baš topla. I to isto me plaši šta će biti što se tiče pecanja. Tim su jako teški uslovi.
Za nas teško je i za ribu. Ni ona nije navikla na ove temperature. Bude svake godine par dana ovakvih, ali sve voli sredinu. Svaka životinja kao i čovjek se adaptirala onda gdje živi. Tako da na nekoj sredini sve najbolje funkcioniše. Žile, dođi! Dođi, ajde da plivamo malo. Meni se sad više kupa nego što mi se peca, da ti kažem iskreno. Ali došli smo zbog peca, tako da ćemo da pecamo. Ćemo da zaplivamo malo. A? Ajde. Dosta je bilo kupanja, sad idemo na pecanje. Meni je dan nešto bio ubrzan i nisam ništa jeo. Živko je nešto nagasio, ali mislim da je to najvjerojatnije vodeni pacov. Ništa nešto nisam jeo. Ovi pečenjaci do vode su jako mali. Ajde, probat ću. U ovoj sredini mi se čini da je malo veći. Poješću jedan. Malo samo da povratim snagu, taman dok se osušim i nastavljam da pecam taman. Ne znam na šta ovo laje, ali ne deluje mi baš kao da je kornjač, ali laje u mestu. Mislim u mestu, tu u nekom krugu, tako da mislim da samo juri pacova, ništa drugo. On je ovo nešto popeo na drvo. Možda divlja mačka ili kuna. Kuna će da bude najprije. Jer je malo pre po onom granu lomio. Ti što je uporan. Sad ću da siđem dole da vidim da li to još čeka na drvetu. Da se nešto nije nabilo u ove čizme sam. Nadam se da nije. Samo 2 čarape, a to mi treba sad. Ispešačit ću malo uzvodno, pa ću krenuti da se spustam ka ovom mjestu i na kraju ću da pecam ovdje malo gdje sam se kupao i to je to. Ako bude nešto ribe, bude, ako ne bude, nikom ništa. Kupili smo pastrnku, pa ćemo posle svakako nju da ispržimo, da jedemo, a danas je bitno samo da se lepo provedemo. A i ti ako padneš nećeš dalje od zemlje, nego će da mi curi gorivo, posle nekako se vratim kući. Čekaj Noban, nema više mrdanja, nema više jurenja, ni miševa, ni ničeg. Sedi tu i gledaj malo kako peka. Ne možeš više da izdržim.
Ništa. Ej, kolicki si. Ja mislim da je veća varalica od ovog klenčeta. Bio sam u pravu. Ali ipak je hrabar. Čim se zaleteo na nju. Ovo je inače varalica za mnogo hrabriju ribu. Ali ovaj momak je... Čekaj, ubošćeš me, stani polako. Ali ovaj momak je... veoma hrabar. Evo. Kolika je varalica, koliki je. Inače... veoma lovna varalica. Ajde, tutanj. Varalica sa kojom jurim dosta ozbiljniju ribu. Ali eto, i mala može da se upeca. Toliko je dobra da uspe da prevari i veliku i malu ribu. A ja sam valjda dobar. Neko treba tu varalicu i da vodi. Kakav zabac idealan. I da mi tu ne gađa riba. Pa kamen da sam bacio, pogodio bi neko klena u glavu. O, šta radi ovo kuće? Šta obali to? Pored onog panja mora da leži riba. Tu klen pliva, nisam poneo drona, ali dron da proteram tu, mada riba bi pobegla, mislila bi da je neka ptica. Ali inače je neki tunjav dan. Nešto nema ptice da se čuje, žabe nema. Tu mada i voda nešto, čas je bistra, čas je mutna. Sigurno da se neka brana danas čisti iznad nas. Ibar je sada postao meta brana, ali dobro, šta je tu je. To da promenimo ne možemo. Navići ćemo se i mi na novi način života na Ibu. Kao i sve. Jel tako, Žikice? Šta juriš to? Dođi. Dođi kod mene. Dođi, moram ja malo da napravim pauzu. Da sedem, da razmislim. Dođi. Šta da promenim, da upecam nešto. Dođi, Živko. Dođi. Dođi da se poljubimo jednom. Dođi. Ajde, batali više te miše. Lutka moja. Ajde. Idi, igraj se. Ja ću da sednem ovdje malo da se porazmislim šta mi je pametno da radim. Nešto moram da promenim, Žiki. Probao sam razne mamce, ali danas baš slabo nešto. I malo je tu neke čvrge. Jedno klenče za sad. Biće vjerojatno još neki onakav sitan, ali... Nismo došli da jurimo malu ribu. Da uhvatimo bar jedno klena od kilo. Pa će biti dobro. Sad ću da smislim nešto. A možda i negdje vidim da skoči neka riba. Evo su ovdje neke bube. Ovdje sigurno da ima ribe, da ja nisam sad tu. Ali opet idem da ga pecam na bubu. To je buba koja pada sa vrbe. Dođi da se dogovorimo, da vidimo na što ćemo da pecamo. Dođi. Dođi ovdje. Znaš šta da probam da pecam, a? Sreća pa sam video, to je čuo da je upala u vodu. Ovaj grubijan je ljuljno drvo i obalio u vodu. Umalo da stanemo bez jedne kamerice. Ne bi bilo prvi put.
Ovo bre ništa ko da se ne valja. Bravo. Bravo. Opa. Lepa ribica. Otkači, ode. Hoću ja da se zanimam da snimam. Ništa nije smiješno, samo da znaš. Nisi došao da mi se smiješ što sam pokidao. Pa dobro mi nisi uskočio u čizme. Uplaši me. Hoćeš ti da ga izneseš? Ajde. Ajde, evo ga, Žiks. Pobego ti je, ne mogu ja da se molim sad sa tobom. Aha, aha. Što mu nisi prišao bliže, onda ne zanimaš me. Hoćeš da ti ga spustim tu da ga ti izvadiš, ajde. Ali nežan da budeš, nemoj da ga povrediš. Bravo. Daj ovdje. Živko, dođi ovdje. Pusti. Šta ti je bre? Pa ne mogu ja svaki zabaz da upecam ribu. Kad bi se to tako hvatalo. Ostala ti neka krljuš ovdje. Ovo rbu. Dobro je. Pa de fantomče to da izgubim. Još malo da probamo i da bežimo. Baš slab dan. Pa ceo dan. Na vodi ovo je baš ceo dan. Ali dobar deo dana. Da ceo dan ne vidim ni jednu zmiju. Čijem ona ne izlazi da vata ribu, šta ja tražim ovdje? Šta si to uvatio? Donesi, daj ovdje, daj bravo, daj bravo. Daj da im šta si našao. Ja rekao, uvatio si ribu u čkalji, čoveče. Ti našao krastavac. Daj ovdje. Bravo. Ovdje, dođi. Jaj, majko mila, bere krastavce. Ej, robe. Dođi. Bravo. Jako loš dan za pecanje. To sam nekako znao. I pre nego što sam pošao na pecanje. Ali dobro, imao sam volju, ne mogu baš da biram kada imam slobodno vreme. Danas sam bio slobodan pa sam došao sa Živkom da malo pecam. Eto, bili smo dobar deo dana. Nije baš da je bilo bez ribe. Nešto malo smo upecali, lepo smo se iskupali. I to je to. Upecali smo ta 2-3 klančeta. Jako sitno do duše. Ali eto da ceo dan ne vidimo ni jednu zmiju baš. To ne pamtim kad mi se desilo da tokom leta na reci ne vidim. Više vidim zmija nego što upecam rib. Da imamo vremena da stanemo još malo, nego rešili smo tu ribu da spremamo. A inače možda smo mogli da pojurimo nekog soma, šta misliš ti, Živko? Ribolov danas nije bio baš najbolji. Ali sam jako srećan samim tim što sam bio u prirodi, lepo sam odmorio, napunio sam svoje baterije i sutra mogu ponovo da radim kao ono. Idemo sada kući da spremim tu ribu koju sam danas kupio. Pastanka je sveža, samo da je ispečem. Mislim da će to biti sjajna klopa i sjajan završetak dana.
Idemo kući, čeka nas Zorica. Obećali smo joj večeru kad se vrati. Naravno ne onu koju mi upecamo, jer kada bi to čekala, ostala bi gladna. Mora malo da se pomogne. Još jedan konj nije na odmet. Oba. Ajde, penji se, dosta si trčao. Bravo. Evo je Zorka, čula nas je da dolazi. Ajde. Gledaj ovako, evo kakav je plan. Pre svega, ove čizme moram da skinem. Tako. Šta je, Zorka? Je li tebi krivo što te nisam odio na kupanje? Dobro, sad ću i tebe da kupam, ajde. Da ne kažeš posle da tebe nismo htjeli da vodimo na kupanje. Čekaj, stani nju da raskladimo, ti si se raskladio dovoljno. Idem da usolim ribu, pa da zapalimo vatru. Nemoj da mi juriš golubove. Evo ovako, ovdje imam 6 prelepih pastanki koje vode poreklo sa obližnjeg ribnjaka. 3 ću odmah da odvojim, njih neću da solim, niti stavljam bilo kakve začine. Jedna ide za Zoricu, druga ide za Živka i treća ide za moju snajku, Betu. Ove 3 ribice ću da začinim po mom ukusu, taman dok one upiju začine, ja ću da zapalim vatru, daću im malo vremena da se usole.
Sos i ribe će sada sačekati. Napravit ću salatu i onda idem da zapalim vatru. Taman ću im dati vremena da mi rođe otpuste svoje čarolije. Idemo da palimo vatru. Šta ti je ludačo, taj samo roštić? Samo bi se svađala. Pa ti kad nemaš sa kim, ti se svađaš sama sa sobom. Vidi kako su golubovi puni ljubavi. A ovaj Belko samo menja ove žene. Čas dovede belu, čas dovede crnu. Sreća pa je kanarina zatvoren. Pa da li sekunde da ga pustiš na miru? Sekundu jednu da ga ostaviš da živi? Šta misliš o tom? Jel si razmišljala? Joj, kad se beta okuci, pa kad ostavim jedno štene. Sve će ono da ti vrati to što ti muči Živka. Odo da probam da spakujemo. Šta bi? Zgazio sam ti, izvini. Nisam namer. E vidiš, to što sam ja tebi sad uradio, ti Živku radiš po ceo dan. Samo da znaš. Pa vidiš kako je. Da probam da spakujem ovaj šator. Mislim, nema šta da probam, moram da uspem u tome. Samo je pitanje koliko će mi vremena treba. Pa ja ako to složim u ovo, nema to pojma. Našao sam u cakva, šta sam uradio pojma ne. Kao nov. Sada još par minuta da zagreje rešetku i to je to. Tvane ja dok donesem da stavim neko panče ovde, da mogu ribu i pribor da stavim tu. Što ti ne doneseš taj panj? Jel vidiš šta je kuće? Jel vidiš šta je kuće? Jel vidiš da mi donosi duplo veći panj od njega? Jel vidiš ti koliko je on uporan u tome da mi to pomogne? Za razliku od tebe, koja nećeš repom da makneš da mi činiš. Šta je, ne možeš više, dotle si dogurao i ne može više, a? Pa idi daj mi, ajde, dodaj mi do kraja. Kad si već dotle. Taj panj ima malo manje kilograma od njega. Bravo, kralju moj. Njega ćemo da stavimo ovde, da bismo ribu stavili na njega i posle mogu samo lepo da poslušaju. I vi ćete dobijete po ribu. Danas svi slavimo.
Jel to počinje neki vetar kao da duva? Valjalo bi malo da razladi ovo. Jeste ga malo naoblačilo? Mada gotovo je da padne mrak. Ne diraj to. E da, imam ribu i za vas. Svako će dobiti svoj deo. Zorka, ovo je za tebe. Izvoli, ne Živko, ovo je za tebe. Zorka, hoćeš? Dobro. Dok se ona smisli, ti imaš zadatak da doneseš ovu ribu Beti. Jel okej? Uzmeš i nosiš Beti, tebi ću da dam drugu. Ajde, idi nosi Beti. Živko, to je za Betu. Idi nosi devojci. Devojka ti je trudna i ti si sebičan. Ajde. Brzo, nosi joj. Rekao sam ti nešto. Idi odnesi Beti pa dođi da ti dam drugu. Živko, brzo. Evo sada tebi. Ajde, evo ti. A šta je bilo ti? A sad bi tu što nije za tebe. Ajde, uzmi nju, evo ti. Uzmi. Ne znaš ti što hoćeš, evo ti. Šta je sa ovim? Živko! Hoćeš to? Jesi joj odneo? Ajde, taj je za tebe. Tu smeš da jedeš ti. Smeš, jedi slobodno. Mislim da će ovo da bude perfektno. Sad ti je slađa ova, pretpostavljam, nego ona tvoja. Idi jedi ono što sam ti dao da ne staneš gladna. Evo Živko je već pojeo njegovu još malo. I ne treba da joj daš, ako reži na nju slobodno. Jel je pojede, majke? Sad bi i ove, jel? E pa ne može. Zorka, pa nije to sladoled, pojedi je slobodno, šta je ližeš? Kraljina moja, kako ona zna šta meni treba. Gospođica koja više voli da spava nego leba da jede. Svežu pastu, očišćen, neusoljen. Da nema ništa slađe od toga. Živko je proguta iz vaku. Ona ju je samo lizala i legla pored nje da spava. On bi mogao da pojede bar još 10. I mislim koliko god da mu dam, da ne bi odustao. Taj bi jeo, i jeo, i jeo. Ali taj i zaslužuje, zaslužuje, zaslužuje. Ova već može da se proba. Perfektno, ali perfektno. Evo, pazi, možda je vruće. Žile, ovo je slađe od šećera. Ja mislim da je za 15 minuta već će biti mrak. Tako da klopa je stigla u pravom trenutku. Ovu sam već pola pojeo dok je bila na roštilju, nisam mogao da čekam. Dodao sam i par maslinki koji inače sjajno idu uz ribu. Pa da vidimo šta smo to spremili. Jeste da sam ja već probao, ali što kaže nisam seo pa da jedem. A sada sam seo
i uživanje može da bude u potpunosti. Riba je prelepo pečena, prelepo se odvaja i stvarno je preukusna. Evo koliko se riba lepo odvaja. Stvarno sam ispekao profesionalno. Meso se odvaja od koske. Bukvalno se jede kao pečenje. Evo jedan sendvič za mladog gospodina. Stvarno se fenomenalno odvoja od koske. Evo, kao da je kuvana. Veliki parčići, preukusni, sočni i mekani. Evo, cela. Zabolećete stomak od ovolike ribe. Žile, ajde da dokrajčeš ovo. Evo gospodine. Pa da polegamo nas troje da spavamo, a? Samo prvo da sklonim ovo sa roštilja i odmah ležem tu pored tebe, tačno Zorice. Ja dalje odavde da mrdnem, sad ne mogu. Slušajte Moko, nemoj da me dira niko. Možda legnete pored mene samo da spavate, neću da vas čujem da ste se pomerili. Ujutru ti me budiš čim svani, imaš zadatak. Sad hoću tišinu. Pustite me da gledam u nebo dok ne zaspim. Posle kad zaspim, da brojim zvezde. Kad izbrojim sve zvezde, hoću da uživam i da spavam. Kako ste vi spavali? Ajde, imamo puno posla danas da radimo.